Trebalo mi je dosta vremena da shvatim odakle je došao. Mali princ, koji mi je postavljao mnogo pitanja, kao da nikada nije čuo moja. Reči izgovorene slučajno, malo pomalo su mi sve otkrile. Tako, kada je prvi put spazio moj avion, neću da crtam svoj avion, to je suviše komplikovan crtež za mene, on me upita. Kakva je to stvar? To nije stvar. To leti. To je avion. To je moj avion. Bio sam ponosan da mu ispričam kako letim. Tada on uzviknu. Kako? Ti si pao s neba. Da, priznadoh skromno. O kako je to čudno. I mali princ se nasmejao grohotom što me je jako naljutilo. Želim da ljudi ozbiljno shvataju moje neprilike. Zatim on nastavi. Znači da i ti dolaziš s neba. Sa koje si planete? Tračak svetlosti kao da osvijetli tajnu njegovog prisustva, pa ga upitah iznenada. Ti dakle dolaziš sa neke druge planete? Ali on ne odgovori. Klimao je lagano glavom gledajući moj avion. Da, stvarno, u ovome nisi mogao doći iz velike daljine. I on utonu u sanjarenje koje potraje dugo. Zatim, izvadi iz džepa moju ovcu i udubi se u posmatranju svog blaga. Možete zamisliti koliko je radoznalosti probudilo u meni to polupoverljivo saopštenje o drugim planetama. Nastojao sam da o tome saznam što više. Odakle dolaziš, mališa? Gde je to kod tebe? Kuda hoćeš da odneseš moju ovcu? On mi odgovori posle dugog ćutanja. Kutija koju si mi dao ima tu dobru stranu što može noću da joj posluži kao kuća. Naravno. I ako budeš dobar, dobit ćeš i konopac da je danju vežeš. I kočić. Izgleda da je taj prijedlog zgranuo malog princa. Da je vežem. Kakva čudna misao. Ali ako je ne vežeš, odlutaće, pa će se izgubiti. Moj prijatelj ponovo prsnu u smeh. Ali kud će da odluta? Ma kud? Pravo ispred sebe. Tada mali princ primeti ozbiljno. Nije važno, kod mene je sve tako malo. I sa malo tuge doda. Pravo ispred sebe daleko se ne stiže. Tako sam saznao još jednu važnu stvar, da je planeta na kojoj je rođen jedva malo veća od neke kuće. To me nije mnogo iznenadilo. Znao sam dobro da osim velikih planeta kakve su Zemlja, Jupiter, Mars, Venera, kojima su data imena, postoje na stotine drugih koje su ponekad tako male da se jedva mogu sagledati teleskopom. Kada neki astronom otkrije jednu od njih, on joj umjesto imena daje broj. Nazove je, na primjer, asteroid 3251. Imam ozbiljnih razloga da verujem da je planeta sa koje je došao mali princ asteroid 612. Jedan turski astronom primetio je teleskopom taj asteroid 1909. godine, i to samo jedan put. On je tada svečano prikazao svoje otkriće na Međunarodnom kongresu astronoma. Ali mu niko nije verovao zbog njegovog odela. Takvi su odrasli. Srećom po asteroid 612, neki turski diktator je, pod pretnjom smrti, nametnuo svom narodu evropski način odevanja. Astronom je ponovio svoj prikaz 1920. godine, vrlo otmeno obučen. I ovoga puta svi su bili njegovog mišljenja. Ispričao sam vam ove pojedinosti o asteroidu 612 i poverio sam vam njegov broj, samo zbog odraslih. Odrasli vole brojeve. Kad im pričate o nekom novom prijatelju, nikad vas neće zapitati o onom što je bitno. Nikad vam neće reći kakva je boja njegovog glasa.
Koje su mu najomiljenije igre? Da li skuplja leptire? Nego vas pitaju. Koliko mu je godina? Koliko ima braće? Koliko je težak? Koliko zarađuje njegov otac? Tek tada smatraju da ga poznaju. Ako kažete odraslima. Video sam jednu lepu kuću sa geranijumima na prozorima i golubovima na krovu. Oni nisu u stanju da zamisle tu kuću. Treba im reći. Video sam kuću od 300.000 evra. Tada će uzviknuti. Mora da je jako lepa. Isto tako, kad biste im rekli. Dokaz da je mali princ postojao je taj što je bio divan, što se smejao i što je želeo da ima ovcu. Kad neko hoće da ima ovcu, to je dokaz da postoji. Oni bi slegnuli ramenima i smatrali vas detetom. Ali ako im kažete, zvezda sa koje je on došao jeste asteroid 612, ubedit ćete ih i neće vam dalje dosađivati pitanjima. Takvi su oni. Ne treba im zameriti. Deca treba da budu veoma popustljiva prema odraslima. Ali naravno mi koji shvatamo život, mi ne mislimo mnogo na brojeve. Voleo bih da sam ovu priču počeo kao bajku. Recimo, bio jednom jedan mali princ koji je živeo na nekoj planeti jedva nešto većoj od njega samog i kome je bio potreban prijatelj. Za one koji shvataju život, to bi izgledalo daleko istinitije. Jer ja ne volim da se moja knjiga čita površno. Sa toliko tuge pričam ove uspomene. Prošlo je već 6 godina otkako je moj prijatelj otišao sa svojom ovcom. To što ovde pokušavam da ga opišem, to je zato da ga ne bih zaboravio. Žalosno je zaboraviti prijatelja. Nemaju svi prijatelja. I ja mogu postati kao odrasli koje interesuju samo brojevi. Zbog toga sam kupio kutiju s bojicama i olovkama. Nije lako vratiti se crtanju u mojim godinama, kada čovek nikad ništa nije pokušao da nacrta osim zmijskog cara s polja i iznutra, i to u svojoj 6. godini. Nisam više siguran što se tiče boje njegovog odela. Onda nagađam malo ovako, malo onako, kako znam. Prevarit ću se, uostalom, i u nekim značajnijim pojedinostima. Ali to mi treba oprostiti. Moj prijatelj mi nije ništa objašnjavao. Možda je verovao da ličim na njega. Ali ja nažalost ne mogu da vidim ovcu kroz kutiju. Možda sam pomalo sličan odraslima. Mora da sam ostario.